μέγιστος. Ξέρεις το μέγιστος. Luna je prva. A? Luna je prva. Luna je prva, ali ja nisam to gledao, brate. Da. Da sam bio ispred. Neko Zaka Čolića, šta je? Da, brate. Koja? Ne mogu setiti. Meni ima to zmija žaba. Ja ti si zmija, a ja sam žaba, žaba. A ja znao samo iz pesme, ono... Jedu mi se med i ona si. Ja samo prvo, jedu mi se med i ništa druga nisam znao. Haos. Sad će Brandon u novi deo da komentariš. Ma jo, znaš da meni nikad ne zauzim, što se ja glupiram na tim intervjujima. Prošle godine su me u početku zvali kad su videli kako se ponašam. Kao bolje ne. Pa da. Što ja neću ništa pričam na temi. Čuti pa pričicu. Okej. Okay. Brate, znaš kad sam pojao kad smo igrali Mima? Da li će Mima biti vođa, šta mislite? Halo? Šta mislite, će Mima biti vođa, a? To je realno, a? Znaš Danila Delića rugbystu? Kako ne znam bre, pa igrali smo waterpolo zajedno. Mislim, ja sam bio klinac, on je igrao to s nama. Da, on igra rugby. Nazdravlje, okej. Okay. Brandon, ima neko u WC-u, nema niko. Izdrži još malo, šta? Moraš da izdržiš, brate. Pijem po samom sebi, pokonu. A? Pa imaš dve opcije, brate, da izdržiš ili da napraviš sranje. Uvek biram da izdržiš. Eto, vidio si neki dan za stolom, kad je meni Filip. Kad sam ja nešto tu i on meni kao, što ti kao moje devojci, oti mi že bi ja napolje tako reagovao. Dobro, to su gluposti. Ne, ali to su momenti gde može lako da se prebaci. Može, naravno, da. Razumeš, posle ovoliko vremena, posle 3 godine, razumeš. Ali ja uvek imam u glavi zašto sam došao i da ovih 8,5 meseci i pakla koji sam ovde prošao, niko nije vredan da ja bacim jedan honorar. Ma, materi, meni se bilo lagano da on mene ne prati. I da komentariš i da baca te gluposti, to je sve okej. Na kraju što on mene ne prati. Znaš, tebe toliko to nervira što te on prati. Uzmeš, sedneš, on sedne pored tebe i ti kaže, i reci što. Ma, maturi, želim da, znaš, kad ja sam neko ko generalno kući živi sam i generalno...